Izvinite, gospodine. A? Ja te veličina gospodina. Ne. Veličina gospodina. Ne. Pa nisam gospodin. Šta hoćeš? Dobro, izvinite, a šta vi radite? Kojem Čistim. poslu? Čistim bred. Kako vam se čini posao? Teško vato, teško. Ali mora se raditi, nema para. Možete da nam pokažete nešto? Može. Ja sam svoju sreću našao u snu. Ja sam svoju sreću nabilo se. Tatom. Teško. A može vi mene da izreklamirate nešto? Može. Ona je moja baba Stojanka. Ona uzme pondena težgu ispred pijacu. Sedne lepo, pošto nije piškirčik i dole. Uzme umazanu kicelju neku od ribe tamo što pekla. I kako prosto toj uzme mačik i traži po deponiju. 2, 3. Našli smo prošlu godinu neki skočanjeni onda je odladno. Skočanili su vodski. A jedno tamo na deponiju. Staro, 7 nedelje, ne možda veruješ. 7 nedelje. Jedno nadulo se ovoliko. Ne treba tako ljubimci. Nego mi to gurnemo u alfa plam, onaj naš. Ono kad bukne ti nja. Kaže bum, sve zapali bre. Ti nja. Inače, kod vas, šta ima novo? Nema ništa. To